Dobro, idemo dalje. Znači, Karakan, naravno. Naravno, D5. Da vidimo šta gde kako. Da vidimo šta igra čovjek na D5. Pojedem, dobro, pojedem. Sviđa mi se i ova varijanta, ako pojede, naravno. Pojedem i ova varijanta mi se sviđa takođe. Igrano mnogo puta, mnogo analiza, mnogo svega, naravno. Dama F5. Dama F5, ideja je naravno da promenim. Naravno, opet hoću da promenim dame. Na skakač E5, skakač D7. Naravno da ću promeniti. Naravno, G6, LG7, aktiviram svoju, da kažem, slabu figuru. Dobro, i rolovano belo. Skakač D7 i E5, crni kao grom stoji. Da, skakač D7 s idejom E5. Možda je 5. Možda ne. Možda C5 čak dolazi u obzir. Dobro, možda kojim B6. Sviđa mi se kojim B6. S idejom L6. A5, definitivno A5. Ideja mu je D5, kao što vidite. Dobro, kojim D7. Malo sam slabiji, ali dobro. Ja sad je dozvolio tačku. Dozvolio jednu tačku da se prebacim. L6, naravno, da ću da uletim, čekaj LB3, možda ovdje. Naravno ovdje, želim da promenim ovog. Možda kojim B4, na C4, možda kojim B4, možda pojesti jednom i E6. Mislim da sam ovdje dobar, sad ne smem C4, će ovaj kad tada bude slab. To ćeš da odigraš, zanimljivo. Moram da priznam zanimljivo, ovi su na crnim poljima, a ja imam, možda F6, dobro, a ja imam ovoga, dobro. Naravno, top C6. Naravno, top C6. I top C8 ideja, naravno, dobro. Ok pozicija za sad, ok pozicija. Dobro, B6 da ne visi ovaj ovde. Pojedem jednom. Zanimljivo. Moram da priznam za vrlo zanimljivo. Možda potrčati. Možda potrčati. Ajde potrčimo malo ovo. Možda sam slabiji sad, sad sam možda izgubljen. E da, ne mogu da stignem kralja na D7. Da, da. Sad sam malo slabiji, ali dobro. Mislim da sam sad izgubljen ovdje. Moje neko mišljenje, mislim da sam izgubljen ovdje. Neko moje mišljenje, možda grešim. Da, sad sam slabiji, to mnogo ovdje. Ali dobro, baš sam slabiji ovdje. Dobro, moram da zamutim vodu. Definitivno moram da zamutim vodu. Definitivno moram da zamutim vodu. Kako god, šta god, gde god, moram da zamutim vodu. Ajde, moram da stvorim neku šansu, ako mogu da stvorim. Ovdje sam izgubljen, to priznajem. Ovdje sam baš izgubljen, čist više. Da. Baš sam izgubljen ovdje, ali dobro. Mutit ćemo vodu, naravno, tu smo da mutimo vodu. Naravno da zamutimo vodu. Naravno da pravimo da zamutimo vodu. Ne, malo da ga čačem, vidim kako diše. L5. L5, kralj C4 ima. I kad pojedem kralj B4. Hajde vidimo šta je video. Hajde vidimo šta je video. Možda sam izgubljen, možda. Ali da vidimo šta je video. Da vidimo šta je video čovjek. Top D7. Top C3 među potez!